Evo ovo je farma sa druge strane. Ovo nije njihov posed. I pokušat ćemo odatle da prođemo. Evo to je farma. I tu su odmah svinje zakopane. Što je veliki zločin. Koliko? 160 komada. Evo, ovo je dečko koji me zvao i koji mi je rekao da su svinje zakopane ovde. Gore kod... Eto, vidi se gde su. Ulazili bagirom. Evo, tu su. Tu su vozila, prolazila. Valjda ću uspeti da snimim dok se neko pojavi. Evo, pogledajte. Da li je moguće da se ovde zatrpa 160 svinja? Evo tu. Ovde je zakopano 150-160 svinja. A kad je, dečko, to bilo? To je bilo malo pre, možda, sad ne znam koliko je to trajalo, ja sam spavao i treću sam smenu. Ali to je možda bilo negde od 11, pa možda od malo pre do 1-2, ne znam tačno. Ovaj čovek tu čuva svinje, ili tako? Da, to je farma njegova? Da, da, tako je. Njega ne vidim, ova žena je baš bila ljuta, uznemirena. Verovatno, zato što ljudi od toga žive i potrešeni su sigurno. Ali kako li je kuga tu došla? Pojma nemam. A šta je ovde čuo? Pa verovatno slama neka. Da. Ne, ali ko je odobrio da se ovde kopa? Ništa ne znam. Ništa ne znamo, znači i ovi komši ovde što žive. Eto, plas dogledanje im je. Oni bolje znaju. Sad ćemo da idemo da ih pitam. Možemo i ovde da prođemo, pa tamo da izađemo, oni će da nas vide, pa da izađu. Čutimo. Hajde. Nikolo. Malo ćemo skupimo blato. Kaži, čak ovi komši kažu da ta parcela nije ni njegova. Mi gazimo sad preko svinja, a? Tako je. Preko ubijenih svinja. Gledajte gde su i šta su uradili. Zgazili su čoveku žito. Znači, ovo je stvarno sramota. Sramota. Ja sam video tamo kod prodavnice jednog od radnika koji je kopao i koji prosto kaže čovek da je neverovatno. Ja neću da kažem iz koje firme, jer mada oni nisu krivi, neko ih je zvao. Tu se okretala vozila, jel da? Da, da.